Sudski tumač je ovlašćeni prevodilac koji prevode izrađuje uz pečat i potpis, čime garantuje verodostojnost i tačnost prevoda, i to je posebno važno u pravnim i poslovnim odnosima. Najčešći dokumenti koje pravna lica dostavljaju na prevod su osnivački akti, rešenja APR-a, statuti, ugovori o saradnji, radu, zakupu, licenci itd., punomoćja, finansijski izveštaji, bilansi stanja i uspeha, sertifikati, dozvole, licence, dokumentacija za tendere i javne nabavke, tehnička i proizvodna dokumentacija, sudska i arbitražna dokumentacija, sertifikati o poreklu robe, ugovori o uvozu i izvozu. Ukratko, sve ono što vaša firma koristi u poslovanju sa inostranstvom, pred državnim organima ili u okviru međunarodnih ugovora. Saradnja sa mnom kao sudskim tumačem je jednostavna i efikasna. Pod 1. Pošaljete dokument na uvid u PDF formatu skenirano. Pod 2. Dobijate ponudu sa jasno definisanom cenom i rokom. Pod 3. Prevod izrađujemo precizno u skladu sa pravnom terminologijom i praksom. 4. Po završetku dokument dobijate u fizičkoj formi sa pečatom ili po dogovoru i u elektronskoj verziji radi lakšeg deljenja. Ukoliko su vam potrebni hitni prevodi, trudim se da odgovorim na zahteve u najkraćem mogućem roku uz zadržavanje kvaliteta. Zašto angažovati baš mene? Imam više od 20 godina iskustva u radu sa pravnim licima, razumem potrebe firme i prevodim s ciljem da vam olakšam poslovanje, a ne da vam dodam još jednu obavezu. Ako imate pitanja ili želite da dobijete ponudu, pišite na sledeći mail: overiprevod@gmail.com. Sve informacije u opisu videa. Hvala vam što ste ovo gledali. Vidimo se sledeći put.